U današnjem izdanju emisije Catwalk selimo se u svet YouTube zajednice. Povodom toga naš današnji gost je Emilija Milojević, čiji je YouTube kanal nedavno proslavio svoj prvi rođendan, a broj pregleda na ovom kanalu premašuje i cifru od 1.200.000. Ćao Emilija i dobrodošla. Ćao Zorana, hvala ti puno i bolje te našle. Pre svega da ti čestitam na ovih 1.200.000 pregleda, svaka čast za samo godinu dana. Tako, i eto, da. Prošlo je godinu dana od kad si snimila svoj prvi video, tako? Tačno, pre par dana je bilo godinu dana, tako je, slavili smo rođendan. I kako je to sve izgledalo? Kako si odlučila da počneš da snimaš eto videe za YouTube? Pa znaš kako, ja sam dugo pratila cijelu YouTube zajednicu stranu, dakle strane YouTuberke sam gledala. Tačnije, bolje rečeno, ja uopšte nisam ni znala da postoji naša YouTube zajednica dok ju se ja nisam priključila. Dakle, jedina YouTuberka ako mogu da spomenem ime jeste Zorana. Ona je jedina koju sam pratila. Ja sam mislila stvarno u tom trenutku da ne postoji niko. I kako sam se ja priključila, tu je počelo da iskače što sa strane na YouTube-u, znaš, kao predlozi. Da. I sada nas ima, ja mislim, preko 30. Sa otprilike sličnim brojem subscribera, znači manje više. Kako se to stvorilo, šta se desilo, ne znam, ali eto, znači kako sam ja odlučila, tako što sam pratila strane YouTuberke i to jedno čak 2 godine pre nego što sam ja izbacila svoj prvi video. Bilo mi je to beskrajno zanimljivo, stvarno. One su delile svoju strast prema proizvodima, prema šminci uopšte, preko tog su i delile sa ljudima koji gledaju. Da, i meni je to bilo fascinantno. I na koju temu si snimila prvi video? Prvi video sam odlučila da bude tag, to je TMI tag, u kom sam onako približila sebe ljudima. Mislim, ja sam tada znala da me niko ne prati, ali prosto mislim da je to najbolji video, to je evo ujedno i savjet, ako mogu da kažem početnicima. Možda neka devojka želi da započne svoj YouTube kanal, ne zna koji da je bude prvi video. Mislim da je odlično da to bude ovaj tag, zato što prosto prikazat će sebe najbolje ljudima koji će to da gledaju. Jer jel te, ljudi je gledaju po prvi put, ne znaju ništa, a tu stvarno postoje razna korisna pitanja da je bolje upoznaju, jel te? Dobro. Kako bi ti najbolje predstavila hobi kojim se baviš, ako možemo da kažemo za ovo da je hobi? Možemo, pošto ti da. Studiraš i radiš, da. A ovo ti je nešto sa strane. Kako bi ga najbolje predstavila? Pa ja mislim da, pošto se ja bavim onako, dosta sam svestrana na tom svom YouTube kanalu, znači nisam fokusirana konkretno, ja jesam šminker, ja se time bavim, to jeste moj posao sa strane, ali ja se trudim da ne forsiram svoj posao na YouTube-u. Tako da prosto mislim, samim tim što kažem da sam svestrana, mislim da na mom YouTube kanalu ima i kuvanja, i knjiga, preporučujem knjige, i bavim se raznim dešavanjima, što modnim, što u svetu, šminke, kozmetike, znači sve novo, kao na primjer otvaranje sad Sephora je bilo skoro u Novom Sadu i tu sam bila. I tako, trudim se da pratim trendove i to je nešto što ja u stvari želim da projektujem kroz svoj YouTube kanal, da svako ko prati moj YouTube kanal u stvari može da bude u trendu, dakle da tako kažemo. I ono svaka što je jako, hvala ti, i ono što je jako bitno jeste da se trudim da promovišem da kažemo pristojne cijene što se šminke tiče i uopšte garderobe. To je svima interesantno je, da, i potrebno. Što je pristupačno i potrebno. Da, eto. Tako je. Htjela sam da te pitam koliko do sada imaš snimljenih emisija? Snimljenih videa, emisija, kako god hoćeš, imam sigurno oko 100, kako ne i preko 100 do sada na svom kanalu. I koji je, da možeš da kažeš, neki prosek u broju pregleda? U broju pregleda, pa kako rastu subscriberi, tako raste i prosek, ali u ovom trenutku, pošto sada pričamo, prosek pregleda je nekih možda 6-7 hiljada po videu. To je onako, da kažemo da će sigurno doći dotle, pa preko što ode, otišlo je, pošto ja imam preko 8, oko 8,5 hiljada subscribera, pa da kažemo da je 7 hiljada, eto neki prosek. I koliko se toga promenilo? Mislim, pretpostavljam da se tvoja svakodnevica dosta promenila, jer nekako uvek to podređuješ snimanju videa. Koliko se uopšte promenilo stvari u tvom životu? Da li te ljudi na ulici prepoznaju? Koliko ti to prija? Kako to izgleda uopšte? Mogu ti reći da se dosta toga promenilo. Ja nisam očekivala da će samo za godinu dana. Prvo godinu dana je proletelo ovako, znači nisam očekivala da će se toliko toga promeniti. Kao što si sama rekla, moj život je sada mnogo podređeniji YouTube-u nego što je to bio pre. Kada sam počela, mislila sam da će to biti baš pravi hobi. Ovo i dalje jeste hobi u smislu da ja ne zarađujem od toga. Ali na neki način i u prvom planu. Tako je, zato što prosto izbacivanje videa oduzima određeno vreme. Ne možeš sesti kad ti hoćeš, nego prosto tu idu pripreme. Verujem da ćemo pričati kasnije o tome, tako da ću ti reći malo više o tome. Onda što se tiče prilazaka ljudi na ulici, toga ima stalno i to je nešto što, kada mi se prvi put odeslo, ja mislim da sam... A kako je to izgledalo? Ja mislim da sam ja bila uzbuđenija od te devojčice koja mi je prišla. Ja sam ovako stala i ona mene gleda i onda smo obe tako stale začućeno. I ja ne znam, mislim da je ono, a da nije krenula prema meni, mislim da bi se okrenula i otišla, zato što sam ja toliko bila čudna, znači, jo,
A dobro, sad se već navikla na to. Sad sam se već navikla, ali tad je bilo prvih 10 ljudi koji bi prišao, tako kažemo, je stvarno bilo... Ja sam bila jako uvrnuta. Uzbuđeni od njih. Da, pa bukvalno, stvarno. A ko te najviše prati? Populacija koja me prati... Pa mlađe devojke, da kažem, nekih 15-16 godina. Možda je čak i to nešto malo više od onoga što sam ja očekivala. Ja sam mislila da će me pratiti baš isključivo deca, ali ne, mogu ti reći da mi prilaze devojčice od 15-16-17 godina, što je sasvim okej. To nisu mnogo mlađe deca od mene, devojke. Pa je. Rekla si da si svestrana u snimanju svojih videa. U čemu nalaziš inspiraciju? Kako pronalaziš teme kojima ćeš da se baviš u videima? I koliko uopšte utiču želje ljudi koji te prate na to šta ćeš da snimiš? Evo ti jako dobro pitanje. Hvala. Inspiraciju pronalazim, koliko god to čudno zvučalo, u svetu oko sebe. Dakle, kao što sam ti malo pre rekla, ta dešavanja oko mene, u stvari mene inspirišu za video. Znači, izađe nov proizvod, ja uzmem, izašao nov proizvod, trčim da ga uzmem, da snimim recenziju. Mogu da zamislim koliki ormar garderobe, to jest ne garderobe, kozmetike imaš. Ne možeš da zamisliš. Sam svake devojke. Da, jeste. Zaista za ovaj YouTube kanal je potrebno mnogo ulaganja, mala digresija, ali zaista je potrebno mnogo ulaganja. Tako da u tome prolazim inspiraciju, znači nov proizvod trči tamo, novo dešavanje u gradu trči tamo da snimiš vlog, znači bilo šta. A što se tiče, čekaj, podsjeti me, šta si me još pitala? Koliko utiču želje ljudi koji te prate na to što će da snimiš? Između tih dešavanja ja uspevam da ubacim, znači, želje, da uvrstim njihove želje. I da balansiraš svaka čast. Znači, stvarno, pošto, na primjer, tag vide i tako neki malo, da kažem, jednostavniji vide za snimanje, ja ih možda i ne bi snimala toliko često da to nisu njihova velika želja. Haul vide i, dakle, šta sam kupila i slično. Ja, da se ja pitam, ja bi najviše snimala make-up tutoriale i, recimo, vlogove. Da, i recenzije. Recenzije su mi ono, mislim, to je nešto zbog čega sam i napravila prvenstveno svoj YouTube kanal. Ali, kažem, između toga, znači, kad nema nekih novih proizvoda, novih dešavanja, ja uvrstim prosto i te njihove želje, jer zaista, mislim, to je u stvari najbitnije džabe meni da ja snimam ono što ja želim da gledam, ako njih to ne zanima. Tako da tu je negde 50-50% njihove želje i ono što ja želim da radim. Htela sam da te pitam, kako izgleda taj svet YouTube zajednice? Kako funkcionišu YouTuberke, barem ovde kod nas? Kako funkcionišu? Da li se družite? Da li savjetujete jedna drugu? Da li tu ima i konkurencije? Kako to uopšte izgleda? Pa znaš kako? Prijateljstva svakako da ima, znači daleko od toga da nema, to i jeste najbitnije. Što se tiče nekog savjetovanja, također da, ja se čuvam s nekom koleginicom, pitam je šta ćeš da snimaš danas, šta ćeš ti da snimiš, onda ona meni da predlog za neki video koji je možda ona snimila, ja nisam, ili tako nešto, mada opet kažem, ja najčešće imam, nađem ja inspiraciju u sebi, ne moram da se savjetujem, ali eto, dođe takav trenutak, i ja savjetujem koleginici i tako to. Tako da prijateljstva svakako ima. Prvobitno su to bila u stvari virtualna ta neka upoznavanja, dopisivanje. Onda upoznavanje i onda to preraste u neko, da kažemo, drugarstvo, prijateljstvo. I saradnju, lepo saradnju. Tako da ja još uvijek nisam snimila video ni sa jednom našom youtuberkom. To bi bilo moje sljedeće pitanje. Snimila sam video sa jednom mojom drugaricom. Ali ona, da kažemo, ona je više bloger nego youtuber. Ona je napravila svoj YouTube kanal, sve to stoji, ali ona je više bloger. Zato ja nju do nekle ne računam, da tako kažemo. A ti bloger još nisi? Bloger nisam, nemam svoj blog. Mislim da bi to bilo onako malo previše. Voljela bih da imam i sigurno ću imati jednog dana, ali sada trenutno fakultet, YouTube kanal, kome i ovako već posvećujem dovoljno vremena, kao što si sama rekla, nekad i radim. Pošto je moj posao šminkera sezonski. Tako da sa strane onako nekad nešto radim i mislim da blog, ne želim da započinje nešto čemu neću moći da posvetim dovoljno vremena, onoliko koliko bi ja želala. Tako da ne bih da forsiram. Da te pitam ono što verovatno većinu gledalaca interesuje, a to je kakva je zarada, kako to funkcioniše, da li ima zarade, šta bi preporučila mladim devojkama što se zarade tiče koje žele da počnu da se bave tvojim hobijem? Teško pitanje. Teško pitanje, razmišljam šta da ti kažem ovako. Ja prvo... Pre nego što počneš, jesi uopšte razmišljala o zaradi kad si počinjala da radiš ovo? Nisam, zato što kažem ti, Zorana je bila jedina devojka koju sam ja pratila u to vreme i ona nikada ništa o zaradi nije spominjala. Dakle, u to vreme, meni nije palo na pamet da ja počnem sa YouTube-om zbog zarade. Ja sam počela, kažem ti, zbog stranih YouTuberke, a mogu ti reći da se ni one nešto ne ubijaju od razgovora priče o zaradi uopšte. Ja sam zapravo mislila da u Srbiji uopšte nije moguće zaraditi. Dok mi jedna agencija nije ponudila da potpišem ugovor, što sam ja i uradila, naravno neću spominjati agenciju, neću ništa, mogu ti samo reći... Posle koliko je to vremena bilo? Posle nekih možda 3 mjeseca. Sjajno. Ali ja nikako nisam zadovoljna saradnjom sa tom agencijom, velika šteta što ne smem da ih spomenem, ali nema veze.
u svakom slučaju zaista mislim da... Vidim da si baš ogorčena. Da, zato što sam, kažem ti, imam preko 1.200.000 pregleda, u stvari sama si to napomenula. Preko godinu dana snimam, a snima sam potpisnik već jedno 10 mjeseci, ja još ni dolaru nisam primila, da kažemo. Na toj njihovoj stranici, statistike kada gledaš, piše da sam ja dogurala do nekih 50 dolara, što je opet jako malo za godinu dana. Ali ja ni tih 50 do kojih su oni znači, stigli u svojim nekim računicama, ja ni tih 50 još uvek nisam dobila. Tako da u stvari pravilno bi bilo reći da sam ja nešto kao zaradila, ali nisam primila taj novac, nisam ga vidjela. Tako da ne bih nikako savjetovala nikome da krene sa YouTube-om zbog zarade, jer to je zaista moguće. Znam neke koleginice koje zarađuju, ali preko nekih drugih agencija i drugačije, mada i to su stvarno neki novac od kog ne bi mogao da živiš danas sutra. Opet kažem, da imaš 10.000 subscribera, 20, 30, 40, što ću ja naravno svakako ću doći do te cifre, možda, ali trenutno i sa ovom agencijom ne. Znači, moguća je zarada, da rezimiramo, ali da. Bito da ti uživaš ono što voliš. Meni to nije, voljela bih da zarađujem iz prostog razloga što su ulaganja ogromna, stvarno su ogromna ulaganja, pa mislim, kažem ti, čim je novi proizvod, ideš, moraš da ga kupiš, da ga recenziraš, prosto zaista su velika ulaganja, da ne pričamo o opremi za snimanje, mislim to je stvarno, to su enormna ulaganja i zaista samo zbog toga bih voljela da imam neki feedback u tom smislu. Ne mislim ja da zarađujem pa da živim od toga, to je ja mislim... Čisto da imaš da pokriješ to. Da, čisto da pokrijem svoje neke troškove, eto. Evo sada smo se dotakli teme izrade samog videa, pomenula si i opremu, pomenula si i to da moraš da kupuješ proizvod. Kako izgleda proces izrade tvog videa? Šta je sve potrebno da bi video dobro ispalo? I kakvo oduševljenje, kakva osjećanja u tebi budi to kada pogledaš svoj gotov video pre nego što ga objaviš i nakon što ga objaviš i vidiš da se broj pregleda povećava ogromnom brzinom. To je najbolji osjećaj. Prvo se počinje od ideje, odnosno teme videa. Znači, bez teme ne možeš ništa, kao što sam već rekla, ne mogu da sednem bez ideje u svojoj glavi, da ja sad pričam u kameru, to stvarno ne bi pilo vodu baš. Dakle, ideja. Druga stvar, potrebna je kvalitetna kamera, znači oprema uopšte. Znači, potrebna je kamera, stalak za kameru, ulaganja. Dva osvjetljenja, stalak za dva osvjetljenja koje se naravno kupuju odvojeno, osvjetljenje i stalak idu odvojeno. Tako da tu su ti već, znači imaš hiljadarku evra otprilike, da, već ulaganja u startu. Znači, mislim, naravno, svako ko počinje YouTube kanal, ja mu nikako ne bi savjetovala da sve to odmah kupi, jer prosto... Poslijem da nisi ti. Nisam, da, naravno. Ja sam kameru kupila posle nekih mjesec dana i to je brzo, ali sam ja donekle znala da ću time da se bavim. Svakako naravno da planiram da kupim bolju kameru, sada je već prošlo godinu dana, to je sad već bi bilo ok da se kupi neka baš vrhunska kamera, ali što se tiče na primjer stalka i osvjetljenja, tu sam na primjer uložila već ranije, znači osvjetljenje sam kupila već jedno pre nekih sad već 3-4 mjeseca, tako da proces snimanja videa jeste slično kao i kod tebe ovdje, znači nema neke velike razlike, potrebno je povaditi ta osvjetljenja, te stalke, raširiti, staviti jedan s leve, jedan s desne strane, naravno zbog senke, znači jedan stalak ne vrši posao. Kameru u sredinu, fokusiraš se, pričaš i ono što je jako... S tim što si ti i sama i kamerman i voditelj. Da, da. Pa i to je jedina razlika, sve ti je ovo isto, znači nikakve razlike nema. I sama si i montažer. Da, da, naravno, da, naravno. Znači, samo je potrebno da imaš osjećaj kada gledaš u kameru, ja stvarno imam taj osjećaj, kada bih ja pričala u kameru i zaista mislila da je to kamera i da ja sad pričam s kamerom, ne bi to bilo to. Ja stvarno kada gledam u kameru, ja odmah nekako u svojoj glavi razmišljam kako je taj video već na YouTube-u i kako ga drugi gledaju. Kao da me već neko drugi gleda u tom trenutku kad snimam, a ne posle par sati obrade i svega ostaloga. Tako da mislim da je to jedan, eto također, još jedan savjet, da nikako ne gledate u kameru kao objekat, nego kao da si već ispred neke mase ljudi i da oni direkt gledaju i slušaju šta ti pričaš. Ovaj će savjet, verovatno, nadam se, to je sigurno sam da će pomoći mnogim devojkama koje odluče da se bave tvojim hobijem. Trebalo bi. Ovdje ćemo napraviti jednu malu pauzu i pogledat ćemo nekoliko tvojih omiljenih videa. Važi. Pa se vraćamo opet na razgovor. Važi. Slede videi. Ajde da napunim ovaj cvetić, eto to mi je nekako, sviđa mi se. Dakle, uzimamo prosto malo čokolade, ja ću malo ovo da ocedim da mi ne curi po kalupu. I punimo, znači ništa specijalno, evo, znači bukvalno to je to. E sada, kako se vam možete malo da prosto
Evo, lupnete, kao što možete vidjeti, da bi se on potpuno spustio, možete da vidite. Ovo nam je završni i finalni proizvod, znači ovako izgleda to na kraju. Ovo mi je crna čokolada, ovo mi je bela čokolada, ovo su mi crna i bela čokolada zajedno i ovo mi je bela čokolada. Dakle, ovo je, moram da napomenem, ovo nije čokolada, ovo je ekler sos koji se kupuje u nekim malo bolje snabdevenim prodavnicama. Nisam tako sigurna gdje je moja mama ovo kupila, ali ću vam svakako staviti ispod, nju ću pitati i stavit ću vam ispod u infoboksu koliko vas zanima. To je sve, nadam se da vam se krajnji rezultat dopada. Ovo je šminka koju možete kombinovati uz razne odevne kombinacije iz razloga što su nijanse neutralne. Ćao svima! Ćao! Više ne moram da vam predstavljam slađu, već svi znate ko je ona, a za danas ću vam snimiti jedan challenge, zato što je to stvarno bio tražen video na mom kanalu, tražili ste mi challenge, pogotovo mixed makeup challenge. Dobro. Sad odrade. Vidimo šta ti ispala. Rumenilo. Ho, ho, ho. Kapci. Kapci. Znala sam. Yes. A, javilo mi se. Pa ćemo što... Viš ti ih izbijuri na kraju. Ajde, koju onako... I evo nas nazad. Emilija, kakvo osjećanje u tebi bude ovi videi kada ih pogledaš ovako? Nikada ih nisam gledala na ovaj način i ovako, samo sam ih gledala na svom kompjuteru i laptopu, tako da drugačije, drugačije, ali tako sam nekako ponosna na sebe kada vidim na ovakav način da se prikazuju moji videi, tako da osjećam se ponosno, ne znam što bi ti drugo rekla. Recenzije su danas jedan od najpopularnijih vidova reklamiranja i prezentacije kozmetičkih proizvoda. Koje bi ti trendove preporučila devojkama u šminkanju za ovo leto? Šta naše youtuberke kažu da je aktualno ovoga leta? Ovako, ja znam šta kažu svi šminkeri ovog sveta, zato što ja te bavim se time. Trend koji je potpuno, znači, zamenio i konture i highlight, ceo taj znači, proces jeste strobing, to je novi trend koji u stvari naglašava sve ono što si naglašavala, što želiš da ti bude naglašeno na lice, to naglasiš znači, ne konturom, nego highlightom. Isključivo highlightom, planiram uskoro da snimim jedan ceo video o tome, pa će otprilike gledaoci dakle, koji strobing. Se budu, tako je, strobing, znači gledaoci koji se budu, jel te, pretplatili na moj kanal, će imati prilike to da vide, kao i moji stalni pratioci, znači imam u planu da napravim. To je ono o čemu sam ti malo pripričala. Evo, ja te mogu sad pozvati da snimiš i za nas jedan strobing, ako budu moš, bila raspoložena. Moš, naravno, zašto ne. Znači, to je trend koji je sada svuda po svetu aktualan, pa je došao i kod nas malo kasnije, ali nije toliko kasnije koliko je mogao da kasnije. To je u stvari nešto što je bilo i pre zastupljeno, samo mu niko nije dao pravi naziv, jer mi smo i pre koristili highlighter i sve, samo što je onako malo prenaglašen highlighter na mestima gdje ih možda do sada nismo stavili kao što je možda ovdje. I prosto bez bronzera, bez kontura. Ja sam i dalje, moram da priznam, veći fan ovog kontur i highlight. Da, ja sam više za to. Pogotovo zato što imam masnu kožu, tako da devojkama koji imaju masnu kožu nikako ne bih preporučila taj strobing. To je za devojke koji imaju... To je baš letnja. Da, jeste letnja, ali leti mi koji smo masni, odnosno ja koji imam masnu kožu, ja još više prosijem leti, tako da ne daj Bože da ja stavim highlighter svuda gdje bi trebalo da se stavi po toj tehnici. Tako da bih to preporučila devojkama koji imaju isključivo znači suvu kožu i to baš suvu kožu. To bi na njima super izgledalo. A na koje delovalice preporučuješ da stave highlighter? Opet to zavisi naravno od oblika lica, da, ali da, šta da. Je ono što je uobičajeno? Uobičajeno je ovdje, znači na vrh te neke jagodične kosti, tu je uobičajeno da se stavlja highlighter, a ono gdje strobing predlaže, to je znači i ovdje i malo po čelu, i ovdje ispod, i na nosu, i iznad usne, i na bradu, i niz nos. Ja znači, čekam da uradimo prilog za to. Da, i ja isto, bit će baš zanimljivo. Tako da to je glavni trend. Kad smo sada kod trendova u šminkanju, šta bi ti preporučila svim devojkama koje idu na letovanje da moraju da spakuju od kozmetičkih preparata u svoj kuferčić za kozmetiku i šminku?
Ja bih preporučila jednu BB kremu, znači nikako puder. Mislim da čak može da se prođe i bez te BB kreme, ali ajde da kažemo ukoliko neko ima problem sa svojom kožom, odnosno problematično lice i želi to da sakrije, BB krema bi bila super. Puder bi zaista bio pretežak i ono što bi ona želela da sakriju, mislim da bi postigla potpuno suprotan efekat, zato što bi puder totalno te zapušio bi prosto te pore i onda bi se te njihove problematične delovi na licu još bi se više proširili, to bi bila katastrofa. Znači ja kao šminker predlažem isključivo BB ili CC kremu, isto je. Možda čak korektor, nešto za obrve, eventualno i maskaru. Znači ništa više od toga minimalno, znači šminka na minimalnom nivou. Ja lično ne bih nosila ni to, bukvalno. Ja nosim samo maskaru, iskreno. Da, pa to ti kaže. Maskara, malo korektora, to je ono što ja nosim inače na dnevnoj bazi sada kada je leto. Znači pudera, da. Moje lice nije vidjelo pre ovog snimanja, prethodna dva meseca. Nije isto, jednom nedeljno. To ti kažem, samo kad snimam. Gde si na letovanje ove godine? Iću ću na letovanje u septembru u Grčku, tako da otprilike sad sam ti već rekla što ću ponesem. Ništa. Da. Tako je što. A nisi mi odgovorila na pitanje šta od krema preporučuješ, kako da se zaštitimo od sunca. Što veći SPF, pa što veći SPF, što za telo, što za lice. Da, naravno, da, zato što što nas više sunce udara, da kažemo, veće su šanse da ćemo prije dobiti bore, a mislim da to niko ne želi, tako da SPF je jako, jako bitan. Što veći, to bolje. Tako da, hvala ti. Jedan od vrsta tvojih videa je interesantan giveaway, možda nam kažeš nešto više o tome? Naravno, ja sam čak odlučila da priredim giveaway za tvoje gledalce, ali dobro, malo kasnije o tome. Giveaway je način da se ja zahvalim ljudima koji mene gledaju. Ja sam poznata po svojim tematskim giveawayima. Dakle, ja sam poznata po tome da snimim određeni video, kao što su već imali prilike da vide u prilogu, znači video o pralinama, u kom je na kraju održan jedan mini giveaway. Dakle, ja sam poklonila stvari kojima sam ja, odnosno, predmete kojima sam pravila praline, kao i čokoladu i tako neke stvari od kojih su same praline napravljene. Tako da moji giveaway se najčešće sastoje od toga. Naravno, nekada poklonim šminku, nešto o čemu sam pričala, uradim recenziju pa poklonim taj proizvod ili tako nešto. Za gledaoce tvoje sam priredila, znači, šminku. Znači, isključivo će biti šminka u paketiću. Ja paketić nemam ovdje kod sebe, naravno. Tako da neću ni da otkrivam što će biti. Ja znam što će biti u paketiću, neću da otkrivam što se toga tiče ništa. Hvala, Emilija, mnogo. Pa ništa. Jedino što je potrebno da se uradi jeste da osoba koja bude gledala ovaj tvoj, odnosno ovu tvoju emisiju, znamo da kažem tvoj video, tvoju emisiju, da ja se meni javi. Da, to ti kažem. Da se meni javi i da mi kaže da je preko tebe došlo do mene. Znači, prva osoba koja to bude odradila će dobiti taj paketić sa šminkom. A da ne zaboravim, ja imam ovdje nešto i za tebe. Jao, kako si darežljiva. Moram ti se zahvaliti što sam pozvala. Evo, izvoli. Sam da pogledam odmah. Možeš, slobodno. Ja sam ti tu spakovala neke proizvode koje ja najviše koristim. Hvala i... ti. Kako se žene obraduju poklonima. Posledno čak i sitnice, šminka. Da, baš tako. Emilija, došli smo do samog kraja. I samo sam htjela još, da, baš smo se lepo raspričale. Htjela sam još da te pitam šta bi preporučila svim mladim devojkama koji bi savjet njima dala, svim onima koji odluče da se bave ovime što se ti baviš, zašto si se odlučila za ovo i šta je ono što te čini srećnom kada snimaš video i kada ga objaviš i kada ti se ljudi jave i kada te prepoznaju na ulici. Eto, u nekoliko rečenica. Ono što je moja najveća radost u cijeloj ovoj YouTube priči jesu moji pratioci. To je stvarno tako jer bez njih šta bih ja radila, snimala bih samo za sebe. Dakle, ta sreća kada njih sretneš, lepo je komentari, poruke, sve je to super, ali kad ih sretneš uživo i kad nekako vidiš stvarno osobu koja te gleda, to je već totalno, mislim, druga priča. A što se tiče nekog savjeta, već sam ih dosta onako provlačila kroz ovu emisiju. Da. Ali eto, neki glavni savjet jeste da ne počinju svoj YouTube kanal ukoliko misle isključivo na zaradu. To im najiskrenije predlažem i prosto nekako neće ništa od toga dobro izaći jer zarada neće doći bar jedno, evo vidimo iz mog primjera, godinu dana, možda čak i više, a pritom ja izbacujem videe baš često. Znači mora postojati određena vrsta motivacije da bi se počeo YouTube kanal, a to je pre svega ljubav prema šminci i kozmetici. Znači ništa treće, ne može bez drugog. Sa nekim drugim motivom ne može da se uspe prosto, nema šanse. Hvala ti mnogo, Emilija, što si bila moj gost. Želim ti još mnogo, mnogo videa i još više pregleda. I pratio se. I prate, naravno. Hvala ti puno. Družit ćemo se mi opet i nadam se da ćemo ovaj strobing da odradimo naravno, zajedno. Naravno, da, naravno. Hvala ti. Hvala tebi.
100 dana sreće je ovo nedeljni Lagunin predlog, a autor je Fausto Brići. Sklonog ljubavnim avanturama, nesavršenog ali šarmantnog Luča, Batistinija, žena je izbacila iz kuće. Sada spava u skladištu poslastičarnice svoga tasta. Život mu se ne bi umnogo meni promenio da nije saznao da je oboleo od oblika raka koji ne može da se leči. Tako počinje posljednjih 100 dana Lučovog života u kojima se mora pobrinuti za porodicu, vratiti ljubav svoje žene i sa mnogo poleta uživati u svakom preostalom trenutku.